Mi smo ranije to sprovodili kroz formu javnog konkursa, sada je zakonodavac predvideo da je to javna usluga koja može da se upravo na taj način ustupa privatnim licima kroz vid javno-privatnog partnerstva. I mi smo na ovom koncesionom aktu radili dosta dugo i dosta dugo smo čekali saglasnost Komisije za javno-privatno partnerstvo pri Vladi Srbije. Početkom ove godine smo dobili saglasnost na taj dokument i taj dokument će se naći pred odbornicima Skupštine u petak. Posle toga nas očekuje izrada konkursa, objavljivanje konkursa, ocena konkursa i na kraju zaključenje ugovora sa novim koncesionarom, onaj koji će obavljati javni prevoz, to ne mora da bude jedan prevoznik, mogu da bude i konzorcijum više prevoznika. Mi smo predvideli nekoliko mera da to bude, da tako kažem, isplativo i održivo. Zadržat ćemo subvenciju od 12 miliona dinara za prevoz starijih ljudi. Odredit ćemo jedan bonus ukoliko se pokaže da su oni nekomercijalno poslovali. To je od 400.000 dinara mesečno, dakle na ukupnom godišnjem nivou maksimum 5 miliona dinara i dozvolit ćemo blagu korekciju cena.